Da smo drugari. Kad smo to osnovali. Nenadaj se, dečko. Nemoj, trepavice mi diraš. Htjela sad ti skinem, imaš puder gore na trepavice. A što se ti brineš za nas dvoje? Jesi ti mama? Ne brini me za nas dvoje, brine za nju. Za tebe ne. A što za nju? Ti ću da se snađiš, ti si lagan. A što za nju? Pa tako, brinem za nju. Za malo preksiraš da budeš nebitna, Burazir. To je bitno, za malo da prođe u nebitno. Zašto? Ali izgubila se kad je podigla, znaš? Kad? Kad te podigla, izgubila se. Zato što se sjetila odmah, automatski da će da se vrati. Znaš zašto sam se izgubila? Kurem ti se. Jer znaš da sam sanjala. Znam, rekla si. Legli smo kada spavamo. I ja sanjam. I kažem, to je to. Razumeš ono. Faca. E, da li se sjećaš da sam ti rekla da sam sanjala kera koji me ujeda za ruku? Da. E, sjećaš što sam rekla da to znači? Jer sam ti rekla što znači. Prijatelj izdaja. I on ustane za stolom i ona kaže. Znači, imam instinkt. Nemaš ti instinkt, brate. A ja, kako ja, brate, sanjala sam isto, pa ništa je. Vidi, ja sam bila ubeđena da ću ja da idem. Iskreno ti, ubeđena. A znaš kakva ti je faca bila izgubljena si? Nisi znala da je terorat. Što ga žena, ne znam da li se vodi ili se tera. Ali iskreno ti kažem, zato što sam bila u šoku da sam to sanjala, ono, kako razli, šta mi se dešava? Ja rekao, ne mogu da verujem. Reci ti šta je u našim glavama određenim trenutima. Oni su ušli, publika je ušla u moj um. Kapiraš? Hvala im. Nije nego se manifestovala. Ova devojka više nije normalno, ne skrenula ovdje, Buraz. Pa ja sam malo, Boga mi gubim se. Ti nisi uopšte. Dobro ti znaš, dobro ti ploviš ovim brodom. Plovi kurac. Ubedili ste da je zaljubljen u tebi. Čovječe, niko ništa nije ubedio. Slavka na aparatima. Slavica u fazonu. Slavica u fazonu, kakvog dečka ima. Da neće ona njega ni da vidi u životu više. Nemoj ništa se zakjera, Slavka. Samo lagano. Ovdje možda može da manipuliše s njom, zato što je u zatvorenom prostoru. A kad bude izašla, nema, čao, beboni. Bebonija ćemo da liferujemo, sigurno. Ti normalan čovjek, bre. Nemoj da mi ubeđuješ drugaricu da nije normalna. Juče napravio si je budalom ono večer. Ja? Budalom si je napravio, Nenade, kunem ti se, veruj mi. Ja ti to oprostiti, neću to da znaš. Ona ti je možda oprostila, ali ja neću... Ti meni šta da praštaš, druže? Pa ja ti neću oprostiti. Mene to ne zanima. Dobro, videćeš, ja ti kažem da li te zanima, da li te ne zanima, to me ne interesuje. Ali ja to neću zaboraviti. Čekamo te napolju. Kažem ja, ja rekao sam. Da vidiš kako ćeš da manipulišeš njom i njenim mozgom. Da vidiš kako ćeš. Ko manipuliše čovječe, jesu ti normalno? A veruj mi da si zajebo, brate. Sluši ti ovo ložano da se upalila, druže. Sluši viš kako ću ja da tega se upalim. Nije ti ona ovdje neka, razumeš?